Ćao i dobrodošli nazad u novi video, drugari moji. Ne počinjemo kao obično u garaži, nego smo se već dogegali, to jest dovozali do šume. Hteli smo da snimamo jedan specijalan video danas. Danas menjamo motore. Koji motor imamo danas? Šta kažeš? Jao, kolega. U pitanju je... Imamo iste motore, brate, kao svaki put. Nema veze, možda je neko novo ovdje pa ne zna, razumiješ? Yamaha MT-09. Koja godina? 24. 24. Već vožena godinu dana, prošla jednu sezonu, tako da taman je uvožena kako treba. Koliko još imaš? 10.000 km si prešao? Pa tako malo više, Da. blizu 11. I evo, pošto sam se ja sad izvozao sa ovom mojom pošteno, već sam skoro 6.000 km nju vozio, pre toga sam vozio Forcu, tako da nisam mogao da uporedim dinamiku motora, pošto je ipak Forza bila kao Rolls Royce, sad sam se navikao na ovu i sad je idealan moment da isprobam ovaj motor i da vam pokažem kako se on ponaša na ulicama. Imamo perfektne ulice, došli smo ovdje u šumu gdje se uvek inače vozimo. Andrija, koliko ima? 120 konja, 93 Nm, tako je. Tako je. Poznati Yamahin 900 kubika. 900 kubika. Tako je. 3 cilindra. Poznati Yamahin CP3 motor. Kočice napred-nazad. Pa ima Brembo pumpu i Nissin sklješta. Nissin klješta, tako je. Dobro. Šta imamo još? Maska je napred novije od prethodnog modela. Nije nam se svidjela, nije se ni tebi svidjela maska. Od prošlog? Napred, svetla. Prošli model je bio katastrofalan, Da. sad je malo su ga ulepšali. Da. I nije imao ovaj lep monitor. Sada ima ovaj nov monitor, kako se pali samo ovdje. Da. Veliki TFT display. Imate ride by wire, znači nije na kabel, nego je digitalni gas. I mnogo je manji špil ima nego moj. Vidjet ćeš, moj ima malo veći špil kada vrtiš ovaj, zato što je na sajlu. Da. Sad ima 3 različite moda, koliko mi Andrija rekao. Ima street, ima sport, imaš rain. Možeš da našteluješ sve te stvari, možeš da našteluješ isto i 2 individualna moda, si rekao. Šta možeš tu sve da našteluješ? Gas? Pa u suštini sve asistente, tako je, koliko će da bude osjetljiv gas, možeš da našteluješ lift control, traction control, koliko jako da pa da. Imaš 4 nivoa na svakom asistentu. Okay. Da će te pusti da ga digneš u vis ili trakciju, da ti čuva, šta možeš da se našteluje, mislim. U suštini sve najvažnije. Sad je na streetu, ne može tako lako se podigne, kontroliš. Ne može uopšte. Ne može uopšte se podigne. Dobro, to mi je odgovor. Možda minimalno, ali to kad bi baš jako, kad bi naglo dao gas, međutim i to teže. Quick shifter i bliper isto ima, samo što, evo, Andrija iz iskustva kaže već, motor je fenomenalan, samo iz nekog razloga kad opereš motor, quick shifter neće da radi svaki put. Kao da ima neki senzor koji se nakvasi ili ne znam šta već se desi tu. Pa nemam pojma, već sam ga terao u servis, nije da ne radi, nego jednostavno nije uvek spreman. Znak da je spreman, da. Tako je, da. Jel, u suštini na bord kompjuteru imaš quick shifter anzeige za gore i za dole. Dobro. I on ti pokazuje kad je spreman. To je ovdje, to je ovo QS, ovdje quick shifter, da. Tako je, da. Dobro. I on ti u suštini svetli zeleno kad je spreman da ga koristiš. Svetli ceo ili samo strelica gore i dole? Strelica gore i dole svetli. U suštini kad je spreman na gore svetli zeleno, kad je spreman na dole isto svetli zeleno. Okay. Međutim, desilo mi se to jedno 3-4 puta do sada, 300-400 km da jednostavno nije spreman kada promeniš sa kvačilom u gornju brzinu, a kad promeniš u donju brzinu, onda je spreman za jedno korišćenje, međutim onda opet kad ga prešata sa quick shifterom napred, onda opet nije zelen, ne znam iz kog razloga. Bio sam u garaži, gledali su, navodno nema vode u senzoru, nema korozije, nema kontakta, nema greške u kompjuteru, ne znam, morat ću opet da ga otvaram. Kad sam ga otišao u tom momentu je radio, tako da ništa. Pa radio i sada, jel radio ti ujutro sad kad si dolazio ka meni? Da. I sad čim smo ga oprali,
onda je prestao da radi. Tako da ima možda neke veze. To je, koliko ja znam od tebe, jedini problem koji si imao s njim. Ovako nisi ništa imao. Prešli 10-11 hiljada km skoro s njim, godinu dana je star. S23 predodonio sam. Da. Tako da je nisam ni menjao, međutim Yamaha je dobila svoju oznaku na gumi. Ima specijalni, kako se kaže... proizvodnja za njihove motore. Gumi Mišong. Aha, da, mix gume, kako se legurata neka kao da. Tako je, mix gume specijalan za taj model, tako da je dobio Kenung M na običnom S23, pošto ovo je S23R, on je dobio M za MT-09. Ok, tako dobro, da je to dobio nisam svoju znao. oznaku, kao na kolima. Interesantno, dobro. Ja mislim da je sve važno, smo rekli, nećemo sad da ulazimo u detalje. Treći. I evo ga, vozimo se na, koliko si, brate, viši na njemu, jebote, totalno se drugačije sedi, čoveč. Šta kažeš za poziciju sada? Pa okej, malo mi nekako mi malo uži, oštrije mi ugao nogu, znaš. Da, jeste, dobro, možda zbog tašte sada malo, znaš. Moguće, da. I evo ga, znači, ljudi moji, krenuli smo, vozimo lagano, prvo da prođemo ovo, samo evo ga, sad mi je zelen quick shifter, brate. Da, zato što si zadnji put na dole, verovatno si šalto na dole i onda ti je spreman za jednom i sad, na primjer, dodaj gas i promeni. Ne, vezi. Da. Mekša ti je kočnica zadnja. Kad pritiskam. Ili tvoja? Ne, tvoja je mekša malo. Ok. Pazi, ovdje imaš prašinu. Sad smo na 6000 obrote, ali kad se da gas ide, brati, poludi ide, brati. Ide kao raketa. Ide i s niskih obrota ide, razumiješ sad? Da, pa to je u suštini, o tome je posebno CB3. Da. Ima snage uvek. Uvek ima. I pred niskim obrotajima i pred visokim. Da, vidjet ćeš, ovo moraš zaterat, brate, da bi... Ali ja volim da pratim motore, ja teram i mogu, brate. Eto. Zapravo je zvoga. Da. Aha. Voli da se vrti, ubije kako voli da se vrti, brate. Znači, baš je ono... I na 10.000 od... Ma na 10 od 2 pazi bicikla, a? Da, ne, do sada, momci, drugari moji, ide, ovo ne smije da odvrneš, ovo ide ko ludo, brate, znači isto, brate. Ali kaži, interesantno mi je čudno mi je što sada odozdo već šiba, razumiješ? Ja moj čekam da krene tek kasnije, razumiješ? Znaš kako sad u drugoj, daješ gas i samo bukvalno prešate na gore. Da, pa evo ti isto, vidjet ćeš slobodno, samo možda da dodat, znaš, ono. A za sada motor mi daje jako veliko poverenje, imam u njega. Ovo što se vozi sada malo. Baš je lagan za vožnju, znači... Imam ki osjećaj, malo mi je MT-09 agilniji nego Pa lakše je. Da. Pa lakše je 10 kila, brad. Gume. Šta su 10 kila, brad? Ali gume, brate, gume, veruj mi, to su gume, o tome ti pričam. Či pazi ovdje isto, guma, brate, evo sad osjećam, znaš koliko ga lakše mogu da ga, prebacujem, znaš. Evo ga, radi quick shifter. I onda ne radi više. Tako je, da, nažalost, ali imamo još jednom kad bude to
to proradilo. Da. I evo ga sad ga namero iz donjih obrtaja, iz treće, brate, dobre, bura iz treće, od ovdje do isto, znači nema. Uvijek ima snage. Da. Ali mi je, da kažem, tiši. Manje se dere nego ovaj kad razvučeš. Da? Manje se dere nego ovaj moj kad ga razvučeš kako treba, znaš. Pa šta znam. Ima je drugačiji zvuk. Pa da. Glasan i on, ne znam. Da, ovo ide, vidi se da ima 20 konja više, definitivno. Osjeća se i to što... Da, i totalno drugačiji zvuk isto, pa sad ga vozim samo u drugoj brzini, ajde u prvu isto, sad ga vraćam u prvu. Još moram vezati ovo malo među gas, pošto kažem, nisam navikao. Evo ga, sad ćemo u prvoj samo da budemo. Da. Ne. Evo sad ga vozim, sad ga malo u prvoj vozim. Da mu osjetim ove gornje obrtaje isto, skroz. Sad evo kako se ponaša u krivini, dobro, malo mi je, ne mogu se navikati na poziciju. Visok mi je, brate, sad mi je čudan, brate, znaš. Zato što mi moram stvarno da spustim laktove dole, to što ti kažeš, viš, kod mene ne moraš toliko da spuštaš laktove. Da. Okej, da. Da. Ide kao ludo, drugari moji, uživajte u vožnji sa drugim motorom. Ne, ludilo, motor je faust. Znači ima snage koliko hoćeš. To u svakom, baš osjetiš kako gura. Ali kao što rekao, jedino to što kod mog, naravno, 4 cilindre, što moraš sve vreme da budeš negdje na 7-8 hiljada da bi mogao da voziš brzo, da kažem. Da imaš uvek snagu. Ne me čuješ? Čujem te. Dobro, okej. Doživeo. Da, dobro, ne. Meni to nije problem, ja imam vozim na puno. Da. Idemo. Sad ću malo da vozim u treće da vidim kako hvata u ovim iz donjih obrtaja baš, ali nema, vuče isto iz... To mu je jaka prednost. To mu je jaka prednost, uvek, da. Možeš da ga vozi u 630, a možeš da ga vozi prvo 130. Ovog možeš isto, ali snaga mu dolazi posle 6000. Da, nema snage. Da. Idemo! Paziš ti u nas, vidim. Da, namjerno ne menjam brzinu, nego ga držim u drugoj sve vreme da vidim kako.
to što kažeš što je agilniji, mislim da isto ima veze sa time što je 3 i 4 cilindra, znaš. Kako radi, malo manje, ja. Pa kako radi motor i kako se pomera, da li to isto ima neke veze, razumeš, rad motora? Pa ne bi trebalo. To ti je više sa ergonomijom i panermom. Da. Žmigavac, da, evo, treba se naviknuti na žmigavac. Je baš čudo. Evo sad smo izašli na deo D70. Ovdje sad može lagano da se vozi. Drugari moji, evo ga, provozao sam motor malo brže tamo i mogu reći da je stvarno dobar, da je udoban, da mu je dobar amortizacija, da su dobri amortizeri, da su mu dobri, kako se zove, gume, naravno, da prima gas kao ludo, ide kao lud. Sada 3 cilindra, kao što rekoh, vuče isto iz donjih obrtaja, kod mog je malo drugačije, on se, kaže vam, tek budi oko 6000, 5-6 hiljada, ali to je normalno za 4 cilindra u toj klasi. Agilnost motora vrhunska, pogledaj, možete da lagano da ga obarate. Primetio sam da jako visoko sedite, za naked malo čudnije, to jest meni čudno, zato što sam sada navikao, jer ovaj moj CB je prilično nagnut, a ovdje možete nekako lakše da se spuštate. Evo, pogledaj ove gume, da, ove gume su, brate, totalno druga priča. Ovo je milina sa ovim gumama, znači, možda ga spuštaš koliko hoćeš. Gdje si nesta? Ne, ugasio mi se bio. Kad sam krenuo, nisam znao koliko da mu dodam gasa. Ja navikao, ovaj moj mali, ne moraš 8 mu dati gas, isto kad te se skupi. Pazi, ovdje 70, da ne stoje negdje ovdje. Baš je opasan, baš možeš da se zezneš, baš možeš da... Ajde, staćemo tu, to je to. Evo, došli smo do Kalte Kuhl. Poznati restoran gdje se motoristi skupljaju. I sad ćemo ovdje da napravimo pauzu. Šta kažeš, facit sve u svemu, motor je jako lagan za vožnju, ima baš snage iz bilo kojih obrtaja, gdje god. Vuče ko nenormalan, stižete do 130 dok ste rekli piksla. Dok, na primjer, ovog mog, naravno, on ima 23-4 konja više i 250 kubika isto ima više. Ali ovaj moj baš moraš da teraš gore preko 6-7 da bi proradio kako treba. Ovo je tu od 4000 već ide baš dobro. Udoban za vožnju, sedište je mnogo šire nego moje, to sam primetio. Moje ima malo pad, ovdje uže, viš koliko je ovdje široko ovdje sedište, kad pogledaš viš kako ide ovdje pad kod mene. Tako da ti tera da ti spušta malo više noge ili dupe sa strane. Tank mu je ogroman po izgledu, a ne po količini. Po količini šta imaš 13,5 litara, tako nešto. Dok u moj, gledaj koliko moj manje izgleda, a imaš 15. 15,5 čak. Ovako, ne, stvarno odličan motor. Za prvi motor sigurno ne, ali kao drugi motor može kao upgrade. Posle neke MT-07 je ogromna razlika. MT-07 smo mi vozili u autoškoli i ne, nebo i zemlja. To ima, prvo što ima 50 konja više, drugo što jednostavno, nemam pojma, vrti i gore, vrti dole. MT-07 gura od ozdol, gore smlači se i ne dešava se ništa. Pošto je 7000 se ne dešava više ništa. Dok ovdje isto i ovo ide do 11,5 i 12. Da, veći je definitivno, to je isto. Malo je veći, malo je teži. Da. A malo je teži. Za to da imaš 50 konja više, teži je samo 15 kila, ako uopšte, ili 10 kila. Ja mislim da MT-07 ima 180 kila, nemojte sada
uzmete direktno za reč, ne znam sve na pamet. Šta kaže za moj, za sada, kako ti se svidio, je li ti čudnije, drugačiji, 4 cilindra? Pa iskreno, malo mi ova torba pozadi A dobro, to je sada bez torbe. Da. Skroz, čuje se fenomenalno, da. Ti voliš te... Tako da mi nije teško palo da budem u drugoj na 10.000. Prelepo se čuje. Malo mi je moj motor više agilniji nego on, ali isto je lagan za vožnju. I sedište malo drugačije, treba da se naviknem, ali u suštini. Pa dobro, to je to, evo ja... Pa se vozi super, to su ti sitnice, da. To su sitnice kao kad promeni sve, da. Tako, ali veoma je sličan MT-09 u toj klasi motora, možda je malo slabiji što se tiče dremomenta u startu, ali sasvim dovoljno za naše ulice. To ja kažem isto, sviđa mi se što nema previše snage u početku, znači ne možeš da se zajebeš da sad nešto urodiš slučajno vili ili bilo šta, brate, ne možeš. Jedino ako puštiš kvačilo, razumeš brže, to da, ali ovako ne može sada, ali kad doćeš da ima snage, ti ga, brate, teraš 6, 7, 8, 10, 12.000 i onda tu poludi, tu ti znači otpadnu i bubne opne i otpadnu ti sve i ostalo, razumeš, dok kažem vam, je tu, on odmah kreće, tako da ja mislim da smo sve važno rekli. Ili imaš još nešto da kažeš? Podhitno da mu promene auspuff, to je jedina stvar koja mi se baš ne sviđa, mnogo ružan. Da, to je jedan primjer kod mene, pogledajte, sad je prljav, ali kad izglancam to izgleda fenomenalno, to je stvarno brutalno kako su radili ovo, ali pogledajte ovo. Ovo je motor star godinu dana. Gledaj ovo kako ovo izgleda, znači ovo je već, manje više kad je nov bio ružan. I nov je bio isto takav, ali sad je, razumeš, pogledajte ovo kako je švajsovano, nekako, ne znam, nisu ga dobro radili. Čuje se, lepo se čuje, ali je ružan auspuh. Čuje se brutalno. Dobar je, da. Ali ovako je, i on je isto Euro 5 plus, isto koji je ovaj moj, razumeš. Za to su radili odličnu stvar. Jer si vidio kako do 4-5 hiljade tiši i onda, brate, od 6 hiljada brate, probije uši, brate. Kao i moj. Isto tako. 5-6 hiljada je kao tužan jet, mislim. Tako da, u suštini... Nisam prezadovoljan motorom, vozio sam ga 11.000 km, nisam imao problema sa motorom, nisam čim je to, osim to sa quick shifterom. Da, dobro. Ali dobro, to je verovatno moguće se kalibrira ili bilo šta. Kad funkcioniše super, mekanje, nisam imao problema sa šaltanjem, šta bi možda dodao, izgled mi je prelep, poslije što sam pozadi A da, ti si mu stavio kratak. Tako je. Kratke tablice, da, to smo zaboravili, da. Jer su mi ti dugački stvarno ružni, ne znam, ne mogu da... Kod mene su to nekako još i dobro rešili, kad pogledate. Ja ne mogu da živim. Ja volim ovo, ja ne volim ovo je kratak previše, volim ovo i zmajevi rep, kako ga zovu kod ovog. Pa jeste, zato što ima kao ovo tak dole i onda ovo sa strane. To je rešeno, ali zato ti, bato, kad voziš po kiši, ti izgledaš kao da si vozio u džungli, razumeš? To je prednost. Ovdje moje ovo zadrži sve, ja nisam po kišu uopšte, nijedno me nije isprljao kad sam vozio po kiši, a vozio sam po kiši. Pa ovdje, mislim, imam blatobran, ali... Da, imaš, ali taj nije nešto mnogo efikasan blatobran. Izgleda. Sve u svemu, da skratimo, odličan motor, prezadovoljan sam, samo još kad bi promenio auspuh radi izgleda, ne mora ni radi zvuka, iskreno ti kažem. Šta? Kažem, auspuh jedino radi izgleda, radi zvuka, ali ne daj nam se 2000, brate. A Krapović koji košta 2100 zato što je zvuči loše, da. A zvuči isto kao ovaj, ne znam, 2000 za izgled, nije vredno. Nikako, definitivno. Pošto je tek izašao na market prošle godine, nije bilo mnogo mogućnosti. Tako i za moj još uvijek nema ništa. Na moj nema ništa. Jer ti imaš 2 lambda sonde. Da, isto koji moj, da. Ako ljudi napišite, kao što je rekao Andrija, ako napišite u komentarima da li vas interesuje detaljniji review ovog motora, kao što je rekao, GT3 RS. Detaljniji review ovog motora, jer jednostavno šta sam ga vozio sada 30 km, 40 km, ti da ga probam ovako.
I ne mogu da dam nešto previše iskustvo kao što Andrija ima, eto, kao što sam sad sa ovim mojim prešao već par hiljada kilometra i onda ali mogu da uporedim, tako da mi je to dobro. Kao što rekoh, ovo mi je, pozicija mi jedino, ne znam zašto, ali više mi odgovara sada kad mi je malo niži volan, sad kad sam se navikao. Ovdje mi je malo niži volan, ovdje baš sediš visoko. I onda baš moraš da uzmeš i onda moraš ovako, baš se spuštaš. Dok ovdje kod mog ne moraš toliko spuštaš laktove, ali dobro, to je sve stvar navike. Navikao bi se vjerovatno posle 2 dana i onda bi mi bilo ovo čudno, ovo opet normalno. Normalno, kao što je meni sad. Pa da. Stvar navike, ništa drugo. Sa E-klačom si zadovoljan? Menja sve kako treba, da? Menja u sekundi, ono, gore, dole, nema. Da. Odlično, da. Sve bez problema. Tako da, drugari moji, detaljniji video, ako poželite, slobodno napišite dole u komentarima pa ćemo napraviti detaljniji review, ali za sada neka bude to i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!